Pre 7 dana počeo je veliki vaskršnji post koji traje do Vaskrsa koji se ove godine proslavlja 28. aprila. Ovaj post naziva se još i časni zato što obuhvata vreme stradanja Hristovog i njegovog razapinjanja na časni krst. Najduži je i najstrožiji od 4-godišnja posta koje propisuje Pravoslavna crkva. Najveći broj vernika pričešćuje se prve nedelje Vaskršnjeg posta, a tako je bilo i u hramovima u Bajnobaštanskom kraju. Crkva Svetog proroka Ilije u Bajnoj Bašti bila je premala da primi sve vernike koji su u minula 3 dana došli da prisustvuju svetim liturgijama i prime svetu tajnu pričešća, pa se pokazuje opravdanom potreba da se u našem gradu što pre završi hram Svetog Save. Prisutnim vernicima obratio se kroz besedu otac Goran Milinković. Oni koji znaju, ja sam došao u Bajnu Baštu 96. godine, u to vreme kad se služila liturgija, mi nismo mogli da čitamo molitve koliko je narod razgovarao između sebe, koliko su se gurali, svađali, grdili jedni druge, grdili sveštenike, psovali i tako dalje. Evo danas, hvala Bogu, služi se liturgija. Sad ja ne znam koliko ima nas ovdje, ali ima nas dosta i ne čuje se niko, čuje se samo molitva i čuje se sveštenik. Evo, hvala Bogu, čuje se i dečji plač. Na jednom mjestu bio i pored mene je bila jedna gospođa koja je nezavisno sedela, razgovarala telefonom, divno razgovara sa svojom decom i svaka druga rečenica opsuje sunce. Zamislite, vidite sad, da je bilo ko drugi sedeo, znači nije morao uopšte da zna ništa o ovom gradu i ovom narodu, ako vidi finu gospođu, vizualno pristojnu, koja lijepo razgovara, čao, dušo, sreće, ovako, onako, pa opsuje sunce. Pa opet. Koliko, možemo li bar to da izbacimo iz našeg rečnika, da ne psujemo ono što nam je najdraže. Jer mi Srbi psujemo, nažalost, ono što je najsvetije. Da ne nabrajam, vi znate sve i ne bih želio da vas podsjećam još na te psovke koje sve izgovaramo, koje su strašne i katastrofalne. Kad bi to bilo, recimo, mala mrljica, kad mi opsujemo, recimo, sunce, kad bi u tom trenutku mogli fizički da neku malu mrlju bacimo na sunce, pa ja mislim da bi mi samo Srbi bi za jedno godinu dana zamračili sunce. Što ne kažemo Bože pomozi? Što ne kažemo Bože daj zdravlje moje djeci? Što ne kažemo kad vidimo nekog komšiju, što odmah kažemo ej, on je? Što ne kažemo Bože pomozi, daj mu Bože napreduje čovjek? I ne moramo ništa više da pričamo. Ako nemamo šta dobro da kažemo, ne treba da kažemo ništa. E sad, kad imamo zdravlja, kad imamo duhovno i duševno i telesno zdravlje, onda treba da ga koristimo na vežbanje, kao što sportisti koriste na vežbanje svoje mišiće i svoje zdravlje i postanu prvi. Dakle, i mi treba dok možemo da se vežbamo i da razmišljamo o onome šta će biti kad ostarimo. I šta će biti, ne samo kad ostarimo, nego šta će biti jednog dana kad mi više ne možemo da vladamo sobom, nego kad se naša duša odvoji od našeg tela i ode sve ono što smo mi skupljali, ode pred Bogom. Znači, to će se desiti svakome od nas. Znači, niko od nas neće otići sa ove zemlje da neće prvo njegova duša da se razdvoji od njegovog tela. Sve ono što krijemo, sve onu zlobu, pa ne znam nija šta sve čovjek ima u zlobu sebi, što čuti, što krije, jednog dana će biti otvorena pred svima. Tokom Vaskršnjeg posta u Bajnobaštanskoj crkvi sredom i petkom od 7 časova služi se liturgija pređe osvećenih darova. Nedeljom je sveta liturgija od 8 časova. U manastiru Rača liturgije pređe osvećenih darova služe se sredom i petkom od 8 sati, a svete liturgije su subotom i nedeljom od 8 časova.